Nisam skoro siguran, ali mislim da je ovo sad nekakvi video u toku. Šta ti misliš? Ne znam. A šta misliš da ću se zaletiti u ove tu turiste? Mislim da će ti se čak i na videu vidjeti guzica sa gačicama. Ajde. Jako mi draži se ovaj bicikl. Pazi samo da ne pogaziš neko dijete. Ajde još jedan smile za kraj. Ne.